Ne razgovaram sa decom. Prvo oglašavanje Harisa Džinovića posle kraha braka. Pre 10 dana, kao bomba, odjeknula je vest da se Haris Džinović razvodi od supruge Meline. Popularni pevač napustio je Srbiju i otišao na Jahorinu gde je imao zakazan nastup. Progovorio je o svom privatnom životu i odnosu sa decom. Pevač se pre 3 godine sa porodicom uselio u luks vilu na Senjaku koju je gradio od 2017. godine. Iako je prvobitno bio plan da nekretninu prepiše ženi i deci, čini se da će možda doći do nekih izmena. Kako pišu domaći mediji, blizak prijatelj mu je ponudio 3 miliona za vilu u kojoj živi na Senjaku. Haris se požalio bliskom prijatelju da mu razvod ne prija, da nije ni verovao da do toga može da dođe, ali ide dalje. Tog biznismena je interesovalo da li planira da život nastavi u Beogradu u vili koju je sazidao ili postoji mogućnost da je proda. Dao mu je interesantnu ponudu, konkretno 1 milion evra više nego što je on uložio. Jeste mu primamljiva cifra, ali nije siguran da li će da pristane. Odluku će doneti Harisov sin Kan. Sa njim se pevač sve dogovara. Inače, taj čovjek ima nekoliko objekata na popularnim lokacijama u prestonici i Harisova oaza mira mu se posebno dopada jer se sa terase pruža pogled na Novi Beograd. Vidjet ćemo šta će da odluči. Završava izvor. Kao što je poznato, ovaj projekat pevača je koštao, kako se pisalo, oko 2 miliona evra. Radovi su trajali toliko dugo jer je on neprestano menjao nacrte, te su se i već izgrađeni zidovi rušili kako bi se sve uklopilo u njegovu viziju idealnog doma, o čemu je pevač pričao javno. U donjem nivou kuće koju je sada Haris izgradio nalazi se ogroman bazen u čijoj blizini je vinski podrum bogat vinima iz različitih krajeva sveta. Vila poseduje i muzički studio. Razvod Harisa i Meline tema je broj 1 već danima. Inače, Haris i Melina svoju višedecenijsku ljubav krunisali su ćerkom Džinom i sinom Kanom. Emotivnu vezu počeli su davne 2002. godine, a tek 2014. su odlučili da naprave svadbeno slavlje. O razvodu se bivši supružnici samo kratko oglasili. Razumite me, ne bih pričala na tu temu. Hvala na pozivu, prijatno, poručila je Melina nakon što je javnost saznala da se razvodi. Haris je tada istakao da se sprema da ide na put. Ne mogu davati komentare, spremam se da idem na put. Sada ne mogu davati nikakve komentare. Međutim, danas pred kamerama emisije premijera Weekend Specijal, Haris je otkrio da li njegova deca vole da posećuju njegove nastupe, ali i još neke stvari. Sa bendom sam. Deca ne idu na nastupe. Jedino ako su nekada u Beogradu. Ako nije šta znam, ne idu. Pa imaju oni svoju muziku, naveo je on pa prokomentarisao decu. Džinović je priznao i da li mu smeta što se toliko piše o njegovoj mezimici Džini Džinović, koji je skoro svakodnevno puni medijske stupce. Ne smeta mi. Što bi mi smetalo ako je neko lep, pogotovo ako je moje dete? Ne mešam se. Ne mešam se u to jer može doći do sudara mišljenja. O TikToku i tim stvarima ne znam ništa, niti želim da znam. Nije to moje vreme. Sve prepuštam njoj. Ona je mlada, pametna, zna šta radi. Ako joj dobro ide, onda je uspešna. Ako ima atribute, što da ne bude u javnosti? Nemam pojma šta je u njihovoj glavi kada je moja muzika u pitanju. Ko zna šta je u njihovoj glavi? Izjavio je on. Džina Džinović, ćerka pevača Harisa Džinovića, postala je poznata influencerka, a sa svojim pratiocima na društvenim mrežama svakodnevno deli dešavanje iz svog života. Džina privlači veliku pažnju domaće javnosti koja prati svaki njen korak.
Haris je prvi put progovorio i o krahu braka. Kako je istakao, sa decom ne priča o tome, ali oni najbolje znaju šta se dešava. Čujem i vidim šta se piše o meni. Ne želim da dajem izjave. Sada me pitaš za intimne stvari, nema smisla. Ništa me ne pogađa. Ništa od toga nije istina. Zvali su me za izjave. Nisam hteo da dajem. Ne razgovaram ni sa decom o tome. Pitajte sve one koji su članovi porodice. Ne razgovaram sa njima o situaciji. Znaju oni šta se dešava. Pitajte Melinu. Ja ne znam ništa, rekao je Haris. Ja i dobre i loše uspomene ostavljam iza leđa. Od prošlosti nema ništa. Niti može da se promeni, niti ništa. I da se kajem i da se radujem, to ne pomaže ništa. Na budućnost gledam otvorenih očiju. Nemam negativnih aspekata. Gledam da iskoristim sve momente u životu koji mi se pružaju, rekao je Haris. Sa druge strane, Melina se preselila u hotel nakon rastanka od Harisa, što su dokumentovali i paparaci. Oni su je neko vreme pratili u stopu, a kako se vidi na tom snimku koji su i objavili, ona je već neko vreme u jednom hotelu u Beogradu. Melina se tada našla sa nepoznatom ženskom osobom, svratile su u restoran brze hrane i parkirale se na sred puta i jele u automobilu. Vozile su se po gradu, a potom se Melina vratila na Senjak. Na dan kada je objavljena vest o razvodu, Džinovićka je otišla do jednog hotela gde je po svemu sudeći našla privremeni smeštaj. Sutradan je otišla u teretanu u popodnevnim satima i ponovo se vratila u hotel, a Jovana Joksimović je tokom dana došla u posetu. Melina i Haris su se odlučili na sporazumni razvod, budući da njihov odnos nije štimao najbolje već neko vreme. Doneli su trenutno najbolju moguću odluku za njih i njihovu decu. U toku je proces razvoda braka, a kasnije će biti određeno kako će imovina biti raspodeljena među njima, otkrio je dobro obavešten izvor, blizak porodici Džinović.